Ja ti čestitam, naravno. Juče si rekla da očekuješ prvo mesto i evo to se dogodilo. Da, cilj sam ostvarila, tako da sam zadovoljna. Nekako je ovo po principu bilo dođak, videk. Pa, nije bilo lako. Svaki meč je težak za sebe. U prvom kolu na turniru sam odigrala 3 seta, zatim u četvrtfinalu 3 seta, tako da nisam se prošetala, namučila sam se, ali trud se isplatio. Dobro, ali može se kaže da si kontrolisala sve mečeve, da si držala u rukama. Da, možda sam bila najiskusnija igračica na ovom turniru, pa mi je možda to imalo pomoći. Dobro, ove mlađe dolaze, ali u situacijama kad treba pokažu više, onda stanu, je li tako? Pa, treba da rade na tome. Ja se nadam se dovoljno dobro kontrolisala sve ove meče da na kraju ove pobedi. Nisi mi ništa rekla o karijeri ova dva dana. Kad si počela, koji je tvoj najbolji rezultat do sada? Profesionalno sam počela se bavim sa 16 godina. Najbolji rang u singlu mi je bio 249, u dublu 131. Trenutno sam pala zbog raznih povreda koje sam imala, ciste u rukama, meniskus, svašta nešto. To polako saniram i eto, dok saniram igram i peđujem i tako. Da igraš, za koga igraš, ko ti je trener? Nemam trenera, samostalna sam za sada. Klub nemaš tako? Klub imam, ja i moj dečko imamo svoj klub u Beogradu, novo otvoren, prošle godine je bilo otvaranje, tako da tu treniram, imam sparing partnere i tako. A ova kuca, to je tvoj verni partner? On mi je doneo sreću, tako da hvala ti. Dobro, vidimo se iduće godine, obećala se. Hvala. Neka bude 25 kao što je bilo. Nadam se. Srećan put.